Kada je 15. marta predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izašao u javnost i rekao da se upravo proglašava vanredno stanje u Srbiji i da trenutno ima 48 zaraženih, tako je bilo dakle prvog dana kada je uvedeno vanredno stanje u Srbiji pre evo gotovo dakle 9 i nešto duže meseci. U skladu sa tim Vučić je rekao da disciplina znači mnogo toga i da lica starije od 65 godina moraju da budu u svojim kućama, pri čemu će ta naredna 3 dana biti proveravano da li se poštuje odluka. Prema njegovim rečima, tada je bilo da raditi škole neće, vrtići, fakulteti, a učenici će učiti preko televizije uz napomenu da verovatno škole neće biti otvarene do kraja školske godine. Evo, to je bilo pre samo 9 meseci, kao da je bilo pre 9 godina, bar se meni tako čini, i za ovih 270 dana koliko traje pandemija, mnogo toga se promenilo, promenjeni su protokoli, ništa nismo znali i sada bar nešto znamo. A ko zna više od mene i kakva je čitava situacija bila, bar kad je grad na Kolubari i Kolubarski okrug u pitanju, svakako jeste dr. Marija Gavrilović, direktorka Zavoda za javno zdravlje u Valjevu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, rekao sam da je bilo 48 zaraženih u Srbiji. Sada ne mogu sad tačno da vam kažem koji je broj. Nisam pogledao jutros bilten, ali to je mnogo, mnogo veća cifra. Šta smo tada znali? Kako smo ušli u čitavu priču? Nismo bili, čini mi se, čak ni mnogo zabrinuti. Pa kad ne znate mnogo, kad ne znate, u stvari kad malo toga znate, onda ne možete ni da budete zabrinuti, prosto ne znate šta vas očekuje. Valjevo je, kao što znate, jedan od prvih gradova u Srbiji koji je bio suočen sa epidemijom korone. Sećate se da je posle jedne proslave došlo do naglo, do skoka broja pozitivnih i da se to vrlo brzo raširilo, zato što nije se ni znalo mnogo, znači da još jednom to podvučemo, protokoli su bili takvi. Sećate se i da su cela odeljenja u Valjevskoj bolnici, pulmologija, ginekologija, anestezija, zatim medicina rada, cela služba u domu zdravlja i na kraju i Zavod za javno zdravlje bio među tim, bio u izolaciji. I da su tada važili takvi protokoli da ako ste u kontaktu sa pozitivnom osobom, bez obzira da li ste nosili zaštitnu opremu, odmah idete u izolaciju. Sada je potpuno drugačija situacija, inače bi došlo do pada sistema, ne bi prosto imao ko da radi. Znači sada ako ste nosili ličnu zaštitnu opremu, a ona je obavezna u svim javnim ustanovama, u svim zatvorenim prostorima i otvorenom i tako dalje, znači bez pojave simptoma ne ide se u izolaciju, da bi se prosto održao sistem, jer se pokazalo da lična zaštitna oprema zaista ima efekta u sprečavanju širenja te bolesti. Pa lepo ste rekli vi da do sada smo mnogo toga prošli za ovih 9 meseci. Imali smo 3 talasa, 3 pika. U prvom, tom u martu i aprilu, obolelo je, u stvari bilo je pozitivno negde 199, znači oko 200 ljudi. Od toga je umrlo 19, nažalost preminulo 19 osoba. U sledećem talasu, i da kažem da je u tom prvom talasu prosek oboljevanja bio 69 godina. Znači, oboljevali su zaista starije osobe koje su imale sa sobom već određene komorbiditete, dakle neke hronične bolesti, i svaka hronična bolest naravno narušava imunitet i ceo odbrambeni sistem organizma. I sasvim je logično da su oni prvi podlegli. U drugom talasu, koji se sasvim neočekivano pojavio tokom leta, znači negde od juna tamo pa do recimo kraja septembra, koji je bio tako malo razvučen i koji je u tom talasu obolelo 995 osoba, znači 5 puta više, oko 1000 ljudi, a preminulo je 13 osoba. U tom talasu je prosek oboljevanja bio negde 49 godina. Počeli su dakle i mladi ljudi da oboljevaju i radno aktivno stanovništvo, što nije bio slučaj u prvom talasu. Zato je i naravno broj preminulih bio manji, na svu sreću. U trećem talasu, koji je krenuo negde sredinom oktobra, pa traje sve do sada, pozitivnih osoba, laboratorijski dijagnostikovanih i potvrđenih pozitivnih osoba je bilo 5567.
Znači, jeste da je veći broj testiranih, da je počelo masovno testiranje, ali i znati sami da svako od nas bar poznaje nekoga koji je ili bolestan, ili je u bolnici bio, ili je uopšte javljao se lekaru. Nažalost, bilo je i onih koji su na respiratoru, pa i onih koji su preminuli u ovom talasu, skoro 100 ljudi. Znači, sve u svemu, negde oko 12.000 osoba u Valjevu je bilo, odnosno u Kolubarskom okrugu je bilo pozitivno i laboratorijski dokazano, dijagnostikovano na koronu, ali je isto tako veliki broj onih koji su uopšte nisu javljali lekaru. Što se tiče Valjeva, taj broj je negde oko 7.000 do sada. A kažem, mnogo je i onih koji se uopšte nisu javljali lekaru, koji su se lečili sami i, nažalost, koji su tek kada dospeju do respiratora i do bolnice shvatili koliko je ovo nova, nepoznata, nepredvidiva bolest. Evo, rekli ste da je nova, nepoznata i nepredvidiva bolest. Znamo da je nepredvidiva, znamo da je nova. Koliko nam je nepoznata još uvek od dana kada smo čuli za Wuhan, pa do proglašenja vanrednog stanja u zemlji, pa do dana današnjeg? Pa mnogo toga se saznalo i svakoga dana se nešto novo sazna o toj bolesti. Postoje razne teorije, razni naučni krugovi daju svoje objašnjenja. U suštini i dalje se malo zna. U suštini, dakle, znamo način prenošenja, znamo da je respiratorna bolest, međutim, samo njeno pojavljivanje u toku letnjih meseci dovodi sve to u jednu zabunu. Respiratorne bolesti se ne pojavljuju u tokom leta, to nije njihova prirodna sezona. Već je to demantovalo neke stvari, tako da mislim da će se ovom virusu tek saznati i ima vremena da se o tome na pravi način postave stvari, da se razmišlja na pravi način, da ne upadamo u neke sada teorije da li je to neki biološki agens upotrebljen za biološki rat, možda je, da li je virus, da li je bakterija. Ono što se zna do sada jeste da je virus koji se prenosi ovako kako smo rekli i da ove mere do sada davale određene rezultate. Vi ste Vi kao, dakle, kao direktorka Zavoda za javno zdravlje u Valjevu ste, dakle, uz čitavu ovu situaciju, dakle, i dakle, radio i krizni štab, imali ste i određene probleme. Da li ste davali tačne informacije, da li niste davali tačne informacije? Uglavnom su do nas stizale takve stvari. U prvo vreme zaista smo veoma, veoma teško ili gotovo nikako dolazili do prave informacije. Bili smo upućeni da čujemo nekog, pa šta je rečeno zvanično? Ništa. Nezvanično, sad to nezvanično treba iskoristiti na koji način i kako i obavestiti ovaj narod šta se dešava kada je COVID u pitanju. Vrlo je teško bilo, čini mi se, i vama, dakle, personalno, kako ću da kažem, dakle, u toj situaciji. Naša uloga kao Zavode za javno zdravlje, kao deo sistema javnog zdravlja i jeste da obaveštavamo javnost o tome šta se dešava u zdravstvu, uopšte šta se dešava, pogotovo kada su ovako neke nepoznate i stvari koje, bolesti koje izazivaju određeni strah kod ljudi, jer svaka nepoznanica izaziva i određenu bojazan. Nama je u početku bilo zabranjeno da dajemo izjave, ali smo mi svakodnevno, dakle svakodnevno i vikendom i praznici, znači bez razlike, čak i kada smo bili u izolaciji, taj deo posla je rađen od kuće, jer je to takva vrsta posla koja može da se radi online. Dostavljali smo te podatke gradskoj upravi i svim ostalim relevantnim subjektima, Batutu, ministarstvu, vojsci, policiji i tako dalje. Dakle, mi smo sve vreme radili i obaveštavali javnost. Zašto to nije stizalo do građana, zaista ne znam. Odnosno, pretpostavljamo, svi znamo kako je bilo. Ali kada se to promenilo, dakle, mi smo počeli da direktno izlazimo u javnosti, da obavljamo svoj posao, to je jedna od naših delatnosti. Nikada nismo imali razloga da krijemo, da menjamo podatke, jer prosto to nije moguće. Baza koja je kreirana je Batutova baza, dakle iz Beograda. Mi imamo pristup, kao i svi drugi zavodi u svojim regionima i možemo da čitamo podatke koji nam dolaze iz te baze. Znači, ništa ne možemo da menjamo, čak i kad bismo hteli, a nemamo nikakvog razloga da to radimo. Zašto? Mi nismo sada
kako da vam kažem, suprotstavljene strane. Ne postojimo mi i oni. Mi kao zdravstveni radnici i oni građani. Mi smo svi deo ovog grada, deo sistema, deo na kraju svetske populacije koja je isto ugrožena, koja je u istim uslovima kao i svi ostali. Dakle, ne postojimo mi i oni. Svi smo u jednom, na jednom istom zadatku. Dakle, rekli ste i sami, a to i znamo, dakle, da ste sve podatke koje, do koje ste dolazili i po sili zakona i svakako, dakle, to vam jeste u opisu posla, slali relevantnim ustanovama, institucijama koje bi te podatke trebalo da poseduju. Tako. Da li vam se dešavalo dok ste to bili i, dakle, dok ste morali da budete u samoizolaciji, ali tako, radili ste od kuće, da li vam se dešavalo da pogledate TV, počitate novine, slušate radio i čujete da to uopšte nisu ti podaci koje ste vi dali? Pa bilo je određenih mimoilaženja, ali to nije, po mom mišljenju, nije rađeno namerno. Prosto rezultati nisu stizali na vreme. Pa je to izazivalo određene, kako da kažem, određene neusklađenosti. Dakle, moralo je doći do ažuriranja. Ako vi čekate, sećate se u jednom periodu da je bilo po desetak dana da su se čekali rezultati, zato što je počelo masovno testiranje, a laboratorije nisu bile spremne. Njihov kapacitet nije mogao sve to da prihvati. Pa se onda čekalo i onda naravno ako tog dana imate 100 testiranih, a njihovi rezultati nisu stigli, sigurno da vam neće broj biti tačan. Tek posle nekoliko dana dobijete rezultat i onda morate da posmatrate određeni period od do, da biste sve te ljude obuhvatili i da biste dali pravu sliku. Isto tako kod broja umrlih dolazilo je do određenih pitanja, zabuna, pa čak i nekih zlonamernih komentara, naravno tu gde ne bi trebalo. Zašto? Pa zato što mi kao zvanična zdravstvena ustanova ne možemo da objavimo ni jedan podatak dok nemamo zvanični izveštaj. Bolnice od kojih smo dobijali potvrde o smrti ili tako dalje, znači ono sve što je zvaničan podatak, nisu na vreme to slale, prosto nisu imali vremena da se bave time. To sad ne opravdavam, niti ulazim u njihov deo posla, ali do nas to nije stizalo. Mi, kao građani grada, opet to ponavljam, jer mi se ovde uglavnom znamo i čujemo, recimo, da je neka osoba preminula, ali mi je nemamo u zvaničnom izveštaju. I mi, sve dok ne dobijemo taj zvaničan izveštaj, ne smemo da je proglasimo preminulom. Da, i to je isto dolazilo, znači, do nekih zabuna koje su na kraju posle određenog vremena, kada se podaci srede, ažurirano. Znači, sve je to na kraju stalo, kako da vam kažem, stalo u jedan regularan okvir. Dakle, ušlo se, što se kaže, ušlo se u sistem, u neku rutinu, uslovno, ne mislim ništa pežurativno kad kažem rutinu, već, dakle, zna se tačno kuda idu podaci, na koji način se usmeravaju i kako se plasiraju javnosti. Da. To je to. E sada, sećamo se vrlo dobro, nikada neću zaboraviti, i eto, kao novinar, dok sam radio radio u Valjevu, pratio sam bombardovanje, ako tako mogu da kažem, ili je bombardovanje pratilo nas. Svakako, sećam se tih teških slika i sećam se da sam video, dakle, u stvari nisam ni video, sam da se žena prezivala Krunić i da je izgubila glavu u bombardovanju, ja sam prošao pored nje, prosto žureći, nisam ni video. I svašta smo doživjeli, svašta smo pregurali preko glave. Tako i ove godine nikad neću ja zaboraviti, ako mogu da prenesem neki svoj utisak kada je, dakle, proglašeno vanredno stanje u gradu, ne samo, dakle, u Srbiji, i kada je bila potpuna zabrana kretanja. Dakle, stao sam na centar raskrsnice Karađorđeve i ulice Sinđelićeve, gde nikog živog nije bilo negde u 9-10 sati. To nikad nisam doživeo. Nadam se i da neću više takvu jednu tišinu, ali ta tišina nije ona koja odmara, već nekako zloslutna i u čoveku budi određene emocije koje, dakle, izazivaju strah. Šta je vama bilo najteže? Pa ne, vi ste, da moram da kažem, da ste već 15 dana ste, dakle, u pogonu, vi ste preležali, dakle, oporavili ste se od korone, ako tako mogu da kažem. Da, prošla sam i ja kroz taj deo priče, ali najteže mi je bilo kada smo kao ustanova bili u izolaciji, zato što su tada vladali takvi protokoli. Dakle, mi smo morali da se odlučimo na taj korak, jer mi smo mala ustanova, uneto iz porodičnog kontakta, svi su bili u nekom međusobnom kontaktu, iako smo znali da nisu svi kontakti isto rizični. Znači, u tom trenutku je to bio takav protokol. Znači, moglo je doći do raznih problematičnih situacija da tad nismo tako odlučili. Međutim,
Mi smo nastavili, kažem, da radimo, to su bili jako teški uslovi, jer vi radite sami po ceo dan i noć. Prosto naši telefoni su bili na sajtovima, ljudi su dolazili iz inostranstva. Svako ko je prešao granicu u pola dva, u pola tri noću je zvao da se javi, da vidi šta dalje i tako. Znači, to su oni koji su se informisali. Da ne pričamo ljudima koji su se tražili pomoć na tim našim telefonima radi informisanja i koje smo upućivali u bolnicu, u dom zdravlja. Kasnije, kada su, ceo taj posao zavod je odradio, znači, tako da se maltene nije primetilo da ne radi, jer mi smo, kažem, radili od kuće, ono što je moglo. U tom periodu, negde početkom aprila, pre nego što se zavod vratio iz izolacije, počele su da se formiraju COVID ambulante, tako da je uzorkovanje, a to je onaj deo posla koji nismo mogli raditi od kuće, preuzeli su domovi zdravlja kao institucije sa većim kapacitetom u celoj Srbiji. Dakle, shvatilo se da ovo neće biti tek tako lako zaustavljeno i da zavodi, u Srbiji svi zavodi ne mogu da iznesu to i da se to mora proširiti na i bolnice i domove zdravlja kao ustanove sa mnogo većim kadrovskim kapacitetima. Dakle, praćenjem prvog, drugog i trećeg talasa vidimo da je i broj pozitivnih rasta i broj testiranih i da je sve to poprimalo veće razmere. Dakle, to mi je bilo najteže, taj posao u izolaciji i to neshvatanje da mi ne da ne radimo, nego radimo više nego ikada, a da to ljudi ne prepoznaju. Prosto postoje dokazi za sve. Da nismo mi radili tako kao što jesmo u izolaciji, ne bi postojali podaci svakodnevno u gradskoj upravi i svim ovim institucijama kojima šaljemo, koje smo na početku nabrojali. Dakle, to ne može tek tako da se prikupi. Tu postoji jedan određeni rad koji nije vidljiv mnogima, ali svi mi imamo svoje mesto u zdravstvenom sistemu i svi radimo različite poslove. Dakle, mi pretrpeli smo mnogo od tih napada. Zašto to tako radimo? Zašto to ljudima nije jasno? Znači, ja sam mnogo puta objašnjavala, pokušala da objasnim, ali ne možete da objasnite nekome ko to ne želi da shvati. Jer to, šta bi se desilo kad odete u bolnicu i treba da se, da neko, da se operiše i da pita hirurga koji će rez da primeni, koji će konac da koristi, koju metodu, anestezijologa također, pa to je stvarno neprimereno. Kad odem kod automehaničara da popravim auto, ja uopšte se ne upuštam u to i ne tražim da mi on razjasni nešto što ja ne razumem i što nije moja struka. Razumete, svako ima svoje mesto i svi zdravstveni radnici su zaista maksimalno radili, ali svi imamo različitu vrstu posla. Dakle, ne možemo da kažemo neko je radio više, neko manje. Međutim, oni koji su direktno bili u kontaktu sa pacijentima, sa bolesnicima, zaista su podneli najveći teret. I još uvek podnose, rekao bih. I još uvek su veliki brojevi ljudi koji su u bolnicama, na respiratorima, pa i u našoj bolnici zdravstveni radnici takođe oboljevaju. Znači, uslovi su jako teški toj ličnoj zaštitnoj opremi, u tim skafanderima, zaista su ti ljudi podneli najveći teret. Svaka smrt našeg sugrađanina, bar mene svakako zaista pogađa, pogotovo ako poznajete i neke ljude, naravno, ili bar znate iz viđenja, i to je vrlo teško. Prošlog petka kada smo dobili informaciju, dakle, informacija je došla iz vaše kuće, iz Zavoda za javno zdravlje, da je 9 ljudi u Valjevu preminulo, a 2, mislim, i u Ljigu, ukupno 11, a u isto vreme su imali podatak da je 50 preminulo u Srbiji. Pa to je, doktorka Gavrilović, to je više od 10%. Danas imamo informaciju, to je informacija zapravo od juče, ali i od preključe. Kako sada da to gledamo, da su dve osobe preminule? I mislim, daj Bože, ni jedna više se ne desi, ali kako Valjevo da bude u tih 10% u celoj Srbiji, od toliko gradova, varoši, opština? Da vam kažem, pa opet je to pitanje podataka koji možda nisu ažurirani. Treba gledati ukupan broj i taj ukupan broj je svakako veliki. Pa kažem vam, u Valjevo je među prvima bilo u tom talasu koje je pogodio virus. Prosto
mere koje su sada preduzete su prosto preduzete iz Republičkog štaba i važe za celu Srbiju. Međutim, u određenim periodima nije se preduzimalo, znate i sami da ne ponavljam, sve ono što je moglo, sećate se raznoraznih događanja, prosipanja dezinfekcionih sredstava, tako nekih uplitanja, sećamo druge se vrste, recimo tih nekih političkih previranja i tako dalje, što uopšte ne bi smelo da se dešava u situacijama kada je ljudima najvažnija borba za život i da ne dođe do komplikacije. Jer ova bolest ostavlja određene posledice. I zašto ljudi čekaju da dođu, da dospeju do bolnice, da, do respiratora, da bi shvatili koliko je ovo ozbiljno? Šta nas čeka? Ja sam inače optimista uvek, ali mislim da sam ovog puta i realni optimista, s obzirom da stiže vakcina, da svi mediji, kao što znate, i ceo svet priča o tome, i u našu zemlju je stigla Pfizerova vakcina, počelo je prikupljanje saglasnosti ljudi koji žele da se vakcinišu. Vakcina je, dakle, nije obavezna, nego je dobrovoljna. I mi kao ustanova prikupljamo iz zdravstvenih ustanova, recimo, spiskove ljudi koji će dati svojim potpisom saglasnost da žele da se vakcinišu. Naravno, postoje prioriteti, to su ljudi koje smo malo pre pomenuli, koji rade u crvenim zonama, dakle na infektivnim klinikama, u ovim bolnicama, COVID bolnicama, oni su najugroženiji, pored centara za socijalni rad, odnosno ustanova gde su stari. Preko 70 godina, preko 65 godina, ta je grupa najugroženija i tu je i počela vakcinacija. Dakle, sada će biti na redu zdravstvene ustanove i onda svi ostali, prosveta, vojska, policija i naravno stanovništvo ko želi da se vakciniše. Kada ste počeli da prikupljate te podatke i kako sve, pa pre neki dan, prosto danas, znači konačno će biti ti spiskovi, recimo iz bolnice koji nam dostavljaju, gde ljudi, kažem, svojeručno daju saglasnost da žele da se vakcinišu, to se prosleđuje dalje Batutu, onda će odmah posle nove godine, posle ova 2-3 dana pauze, u ponedeljka već biti dopremljene određene količine vakcine. Vidim da je stigao i Sputnik. I tako, znači, krenuće ta vakcinacija, što će u mnogome ovu situaciju sa COVID-om popraviti. Steći će se taj kolektivni imunitet, naravno veštačkim putem preko vakcine, a dosta ljudi je i obolelo, to je naravno loše s jedne strane, a sa druge strane i dobro, zato što se prirodnim putem stvara kolektivni imunitet. Pa to dvoje udruženim snagama će doprineti da korona verovatno u možda prvom kvartalu ili ne mogu sad to da procenim, to je vrlo nezahvalno, ali kada i kolektivni imunitet pređe 60-70%, već će biti drugačije i moći će slobodnije da se diše. Kada, if, ako, što kaže gledalac, tad će to biti sigurno, tamo u drugoj polovini leta, može biti, jel te? Pa recimo do juna meseca bi trebalo da se sve ostabilizuje. Doktorka Marija, pomenuli ste da se prikupljaju podaci, kakav je stav zdravstvenih radnika? Možete li da nam kažete sada ovako da li žele ili ne žele da se vakcinišu? Koji je to procenat? Pa znate kako, različita su iskustva i prema iskustvima ljudi se i ponašaju. Onaj koji je preživeo, preboleo i koji ima možda teža iskustva, koji je bio u bolnici ili ne daj Bože na respiratora, bilo je mnogo takvih, mislim da ne bi imao dilemu da se vakciniše. Oni koji još uvek nisu bili na svu sreću ili ne znam već kako u toj situaciji, oni razmišljaju. Ali sumnjaju u bezbednost vakcine i tako dalje. Mislim, svaka vakcina, svaki lek koji se kod nas koristi mora da prođe kontrole određene i da dobije saglasnost Agencije za lekove. To je ono što mi znamo i smatramo da je takva vakcina bezbedna i najvažnije da je bezbedna i efikasna. Kako reaguju zdravstveni radnici koji ste, dakle, od kojih treba da se prikupe ti potpisi? To sam htela da vas pitam. Da li pa evo, ja imam neke nezvanične ovako informacije da oni koji su u crvenim zonama, koji rade na infektivnom odeljenju i tako dalje, da u bolnici, da naravno žele da se vakcinišu. A tačne spiskove znaćemo onda kada ih dobijemo, to je u toku dana, verovatno. I znaćemo tačan broj ljudi koji žele da se vakcinišu, zato što je to bitno zbog transporta vakcine, zato što se ona čuva na minus 70 ili 80 stepeni, zato što
u roku od 5 dana mora da se iskoristi kada se otvori ta jedna doza i tako. Dobro, evo imamo informaciju, dakle i sami ste kazali stigao je Sputnik V, dakle to je ruska vakcina, Pfizerova vakcina je tu, ako se ne varam Oxford i još jedna da, farmaceutska kuća, mada su predviđali bila da će prvi Britanci da upravo Oxford da napravi dobru i kvalitetnu vakcinu, ljudi će imati dakle mogućnost prema onom čime država raspolaže da biraju koju će vakcinu da prime. Da, da. Ljudi će moći, kažem, dobrovoljna je vakcina. Pa evo, dakle, evo, da. Pričam samo o tehnici, evo, dakle, ako počne vakcinisanje, dakle, zdravstvenih radnika, dakle, ljudi koji rade u crvenoj zoni, da. Kako ste i sami rekli, od ponedeljka narednog, da li će onda biti, se izjašnjavaju isto vreme, dakle, da žele da se vakcinišu i, dakle, ili kažu li koju vakcinu žele da prime, čiju vakcinu ne? Ne, sada u ovom momentu ne, zato što je tek stigla Pfizerova vakcina samo. Znači, Sputnik treba da se iskontroliše, da se dobiju sertifikati i tek onda će verovatno i to biti dostupno, kao što i vakcina za grip. Dakle, imali ste ovu stranu, uvoznu, četvorovalentnu, sada je od kada je bila ona prva raspodela, stigla je i Torlakova, dakle, i ljudi imaju mogućnosti da prosto da se odluče za koju će vakcinu primiti. E, dobro. Ja masku ovde ne nosim, dakle, bila je situacija kada sam morao da nosim masku zbog ljudi koji su sedali sa mnom i na tome su insistirali. Mi smo zaista na duže od 2 metra smo udaljeni i tako da vodimo zaista račun o tome. Ovoj kući se vodi zaista dobro račun o tome. Sve moguće higijenske mere se primenjuju, ali masku nosim na otvorenom, gde mi nije to da kažemo naredbu, niti mi imperativ, prosto imali smo strahovito zagađenje. Vi više, odnosno Zavod za javno zdravlje Valjevo, ne mere više stepen zagađenosti. Sada je 65 mikrograma i 2,5 i PM10. Upravo sam dobio tu informaciju, što je naravno iznad dozvoljene, iznad granice koja kaže da je to normalno. A u isto vreme dobili su, dakle, Novosađani, jedna novosadska firma, Vatrogas, privatna firma. Zašto niste dobili? Zato što Zavod je 18 godina radio kontinuirano kontrolu aerozagađenja i ta sva merenja i mi smo ustanova čija je to delatnost, jedna od delatnosti. Međutim, takav posao je tržišni posao i on podleže tenderu, zakonu o javnim nabavkama. Posle sprovedenog tendera, ponuda ove firme privatne iz Novog Sada koja vrši merenja je bila drastično manja i niža nego naša i još jednog instituta iz Novog Sada. Znači, naša ponuda je bila krajnje realna, čak minimalna. Njihova takva kakva je, ne znam zašto je tako, ali je to bio jedan, odnosno glavni kriterijum da se dobije posao. A da li ste uopšte, bili su jaci, pretpostavljam da ste proverili, ja bih pročitao, kakve su reference upravo te novosadske firme? Znate kako, ima mnogo firmi koje se bave merenjima, ali posao zdravstvene ustanove nije samo merenje. U pitanju su, dakle, sa tim dobijenim rezultatima analize, obrada podataka, kontrole, jeste obrada podataka i samim tim donošenje predloga mera i procene uticaja na zdravlje ljudi. To je ono najbitnije. Što se tiče samog merenja, mnogi to mogu da urade. Imaju aparate, aparat očita određene vrednosti, ali šta dalje? Zato je to posao lekara, a takvi lekari, specijalisti higijene i specijalisti fizikohemičari, rade u zavodima za javno zdravlje. Evo, dobro, sad niko ne može... Šteta je, izvinjavam se, što svi ti poslovi javnog zdravlja podležu tržišnim nekim procedurama i zakonima o javnim nabavkama. To bi trebalo da su isključivi poslovi zavoda. Znači, pošto imaju i opremali su se godinama, imaju i opremu, imaju i stručni kadar i sve je to tako bilo predviđeno do momenta dok nije to podleglo zakonu o javnim nabavkama, kao i svi drugi tržišni poslovi. Ali bar sad niko ne mora, niko ne može da vas počitava kako vi merite zagađenje, a u isto vreme ste zagađivač vaša, odnosno Zavod za javno zdravlje. Da, to je godinama bila tema koja je tako nepravedno okarakterisana. Jeste, zato što Zavod za javno zdravlje je već 7-8 godina u pregovorima sa Toplanom da se priključi na tu mrežu i mi se svake godine to očekujemo. Međutim, nemamo tehničkih uslova za to, odnosno nemamo načina da se priključimo jer taj krak koji je prošao sa jedne strane tih duplih traka, odnosno ulice Vladike Nikolaja, nije prošao pored zavoda i još nekih javnih ustanova koje se nalaze u tom delu. Dakle, mi nemamo gde da se priključimo.
I svakako bi trebali da se priključimo, jer iako je naša potrošnja mala, relativno mala, ipak je to zagađenje i mi svakako ne želimo da budemo jedni od zagađivača. Naša potrošnja za sezonu, za celu zimsku sezonu je negde oko od 35 do 40 tona uglja, a znamo i sami da recimo Krušik troši od 50 do 70 dnevno. Da, ali da li postoje, sad bi vas neko pitao, pa zašto nabavljate lignit? Što ne odabavljate neko... Ne nabavljamo lignit, ne. Mi nabavljamo ovaj, sušenu kolubaru. Da, i kreku, ne znam, već te kvalitetnije ugljeve i to sami plaćamo upravo zbog zagađenja. Pa stalno ponavljam jedno te isto, da smo i mi građani ovog grada, da nismo mi i oni. Znači, svi smo u istom problemu, svi se nalazimo u istom gradu i svi ti problemi pogađaju i nas, i našu decu, i naše porodice i tako dalje. E sada, ja ne znam koliko je i da li je ta stavka u budžetu, koliko mi se čini nije, morat ću da pogledam, predviđa i dakle da toplovod, odnosno vrelovod dođe i do Zavoda za javno zdravlje, a i za vas da dođe, boga mi, i do biroa za zapošljavanje. Ne znam kako se i na šta se greje arhiv. Dakle, to je prva nada da dobijete to pravo grejanja, ako tako mogu da kažem, upravo, i da se koriste, dakle, ajde da kažemo, zdrave tehnologije i da se viđamo što češće u narednoj godini, ali ne ovim povodom o kom smo danas razgovarali. Ja se iskreno nadam i eto, iskoristila bih priliku da gledaocima i našim svim sugrađanima i vama naravno, poželim prvo dobro zdravlje kao preduslov za sve ostale naše aktivnosti, za uspeh i za svaku sreću u životu. Delim te pozdrave i ja sa vama. Hvala vam još jednom.